kad sam startovao na tom maratonu, sebi dao kao ideju da bi mogao da probam da završim maraton bez uzimanja okrepe. Da kažem, to je pogodilo i time što je taj maraton koji se trči od Pele, mesta na neki 40 km od Soluna, koji je inače mesto gde su se rodili Filip i Aleksandar Makedonski. Trči se i start maratona je u 7 sati ujutru. Tako da početak maratona je bio i prijatan za trčanje i uopšte tim nekim i nije neki jak pace da se čovek oznoji i da mu je potrebna ta neka okrepa, nego je bio onako jedan umeren tempo trčanja, ali opet završili smo tu negde oko 2 sata polumaraton. Ja sam se onda odvojio i malo ubrzo, tako da sam prešao nekih 30-32 km tim bržim tempom. Onda je počelo malo, da kažem, tog mog karakterističnog šetanja i završio sam za 4 sata i 1-2 minuta i to u negativnom splitu, što je jedini slučaj u mojoj karijeri da sam završio maraton sa negativnim splitom. I mogu da kažem da sam tek negde na 35. 6. kilometru osetio malo kao da su mi suva usta i da sam žedan, ali s obzirom da nisam išao nekim onako jakim tempom, to mi nije zadavalo probleme i završio sam tada, znači za 4 sata i 2 minuta. I onda naravno tad je usledilo, da kažem, i hrana i piće.